pa vidjet će neku magiju koju ću da izvedem ja, ali izvrst će i oni. Znači neka deca koja budu imala sreće i koja budu htela, popet će se na scenu pa ćemo zajedno da izvodimo neku magiju. A tu je još i Zec, jedan koji takođe zna magije, pa ćemo da vidimo ko je bolji, deca, mađioničar ili Zec. Pa sve što mi radimo, kad kažem mi, moja ekipica i ja, sve je to namenjeno deci, ali i onom detetu koje svaki od nas, svaki odrastao čovjek nosi u sebi. Znači, za svakog je zanimljivo. Trikovi nisu takvi da se provale, nego ono, čude se isto i deca i odrasli. Tako se odrasli više čude kako je mađioničar to izveo. Deci to nekako i normalno. Pa uvek je važno kad nastupi, kad je neko na bini i da uspostavi kontakt sa publikom. To je najvažnija stvar. Najvažnije je da se spojimo tako iz duše. To je cilj. To je cilj. Tako da najvažnija stvar je interakcija. To vam je kao džez otprilike. Znači znamo kako će da počne i kako da se završi i znamo neke deonice, a onda zavisi od dece i nekad i od odraslih, od same publike, šta ćemo sve da izvedemo. Uvek ima malo više materijala. Najbolje je poređenje sa džezom.